Vreme je da prelistamo novine ovog poslednjeg dana 2022. godine, a štampu sa nama ovog jutra lista, urednik lista danas, Dragoljub Petrović. Dražo, dobro jutro. Dobro jutro. Nekako ti si tradicionalno 31. kod nas u novom danu i drago mi je da je tako. Da je to tradicija koja traje jedno 2, 3, 4 godine. Jeste, mi se javimo 2 nedelje ranije, pa kažemo, Dražo, planiraj 31. kod nas. Da ustaneš, taman, od dođenja koja vas poslije, onda kupim pečenje. I nastavljamo onda dalje. I nastavljamo dalje. Do sutra. Pa da. Na naslovnici danas sa godina koju je pojeo Vučić i tu je Koraks. Da. Evo sad će i naši gledalci imati priliku da vide, a tu je Koraksov kalendar donio si sa sobom, da. Sad ćemo da pokažemo. Evo Koraksov kalendar. Da, evo samo prvo da vidimo novine, pa će imati priliku naša publika da vidi kalendar za 2023. Evo ga kalendar. To je tradicionalni Koraksov kalendar koji mi, čini bi se, izdajemo već jedno tri, četiri ili pet godina. I nama je dilema uvek bila kad smo došli na ideju da pravimo taj Koraksov kalendar. Da li ljudi žele celu godinu da drže negde u sobi Vučića? Pošto na svakoj skoro karikaturi je Vučić. I da li žele da sad i tokom godine, pored gledanja u televizor i gde vidite takođe Vučića i gledanja u novine gde takođe uglavnom vidite Vučića, žele da imaju nešto što će da visi na zidu ili da stoji u Estoniji, ima i zidni, i da li će da te gledaju Vučića. Ispostavljaju ljudi hoće da gledaju Vučića u ovoj interpretaciji starog dobrog Koraksa koji ove godine, inače ove sledeće godine u junu puni 90 godina. I dalje crta svaki dan za danas. I on je tu naravno prikazao na svoj karakterističan način šta nas verovatno čeka u sledećoj godini. A ima ga i na naslovnoj strani danasa, tradicionalno je Koraksova karikatura. Sa tim naslovom godina koju je pojao Vučić, mi smo juče duše imali dilemu da li to da bude glavni naslov, zato što nekako Vučić je pojao mnogo godina, nije samo u prošlo. Ali nekako to nam se učinilo najpribližnije da opišemo šta se dešavalo prošle godine, jer Vučić je opet bio sve prisutan, naravno kao i onih prethodnih godina. I znam da je prošle godine na naslovnoj strani danas u novogodišnjem broju naslov bio godina pobune. To se odnosilo na onu 2021. koja jeste bila na neki način godina pobune zato što je bilo onih protesta protiv Rio Tinta i nekako se činilo da ima neke nade da će ova zemlja malo da se unormali i da se trgne. Ali nas je ova prethodna godina koju danas ispraćamo demantovala, ipak nije bilo tako. Pa možeš da pretpostaviš onda što će biti sledeće godine? Pa ne znam, ja to pišem u ovom horoskopu u nedeljniku. Pisao si horoskop u nedeljniku. Ali to je uglavnom sve amaterski što se tiče. To ja napišem čisto da održimo tradiciju. Samo pričamo o tradicijama, to je tradicija tog pisanja. E pa ti si tu predvideo da će u ovoj godini predsednik otvoriti Zlataru, tradicionalni nedeljnikov, najprecizniji horoskop javnih ličnosti za 2023. Pa to je povodom predsednikove izjave nedavne da on i još dva čoveka znaju gde je u Srbiji zakopano zlato, gde je to nalazište veliko zlata u nekom sjedinostom delu naše zemlje i ja sam pretpostavio da to otvara potencijal da Vučić možda batali ovaj svoj sadašnji posao i da otvari Zlatar, jer to je neki lanac Zlatara, gde bi prodavao razne proizvode zlata i onda bi se nekako bili Vučić City i mi na broju. E sad, ovde se u ovom tvom horoskopu su uglavnom srpski političari, tu je i patrijarh Porfirij, ali jedan albanski političar sa Kosova, Albin Kurti, kažeš, Srbima ste se popeli na vrh Kurtija, pa ćete u novom boju na Kosovo verovatno proći ko Murti, otvorite agenciju za preregistraciju vozila, namlatićete lovu. Pa to, to vam je to. Što piše Kurtiju, što zvezde kažu za Kurtija, znači, najbolje bi bilo da otvori, ako Vučić otvori Zlatar, onda otvori agenciju za preregistraciju vozila i možda ako se neka dva druga čoveka nađu u Briselu za tim pregovaračkim stolom, možda će biti svima bolje, i Albancima i Srbima. A što misliš, hoće predsednik da se obraduje ili naljuti, što je i na naslovnici ovog poslednjeg izdanja danasa za ovu godinu i u svim tim Koraksovim karikaturama u kalendaru za 2023. Misliš da će mu biti drago ili ne? Pa sad,
Neće mu biti drago što je to u danasu. Drago mu je kad izađe u, recimo, Informeru i, ne znam, i Srpskom telegrafu i na Pinku, a kod nas uvek to gleda kao zlu nameru, mislim, kao i kod vas. Zato što mi to stavljamo u neki drugi kontekst. Vi ste lokatori postali, mi smo ove godine bili svašta, takođe i u danasu. I nekako, ako je medijska slika, ako treba sada kažem nešto o medijskoj slici, ona je ovde ista godinama, uopšte ne menja, mislim. To je karakteristika svih ovih godina, da nikako da i predsednik postane malo tolerantniji prema medijima koji ga kritikuju. Pa hajde da mu poželimo... Ja bih želao u sledećoj godini takođe, da, kao i što si ti rekla, da, mislim, kao što se pretpostavlja da si htela da kažeš, da mu poželimo da postane malo tolerantniji na medije i da shvati da je dobro imati neke medije koje će te kritikovati. Ajde, nenormalno je da te svi ljudi vole. Da poželimo da ne gleda sve kao zlu nameru, nego da posmatra kao konstruktivnu kritiku. Pa naravno. Što je zapravo negde i funkcija medije. Pa jeste, mediji su korektiv i opozicije i vlasti. Mislim, mi se time i bavimo kao novinari. Ne bavimo se propagandom, želimo prosto da budemo korisni za ovu zemlju tako što ćemo ljudima olakšavati, ljudima koji žele da saznaju nešto što se mi trudimo da bude objektivno, da im omogućimo da, i to nam ljudi govore, da ne polude od te silne propagande koja zaista je prisutna u većini srpskih medija koji su pod kontrolom ili su simpatizeri vlasti. A sami ti su i pod kontrolom vlasti, pošto nenormalno hvale vlast. To nije takođe normalno. A šta misliš, je li to negde u ljudskoj prirodi da se na kritiku, na prvu loptu svima nekako digne živac? Međutim, nekako bi bilo logično da se malo izdignemo iznad toga i da počnemo da posmatramo to na malo neki bolji način, korisniji za sve nas. Ne ljute se samo iz vlasti kad ih kritikujemo, ljute se i u opoziciji. Ma niko od tih političara, kao što i vi znaš, kao što i ti znaš, nije baš pretelano neosetljiv na medije da kaže, ima ih malo. Ja zaista mogu na prste jedne ruke da nabrojim i ove opozicione političare koji nikada nisu bili ljuti zbog nekog teksta u danasu. Većina ima pretelano lepo mišljenje o sebi. Ali to je odlika političke veštine, kada je čovek sposoban da na kritiku reaguje. Pa ni jedan političar ne voli neki negativan publicitet. Makar on bio i neka satira i makar bio koraks. Mada ispostavi se uvek, to je koraks pričao da kada padnu s vlasti, onda političari, recimo Milan Milutinović, bivši predsednik Srbije, kada je još bio predsednik Srbije, ali je već socijalisti su izgubili vlast, da ga je on zvao u predsedništvo i rekao mu da je on veliki fan njegovih karikatura. Pisao si i pismo Deda Mrazu. Evo ga, na drugoj strani danasa, otvoreno pismo Deda Mrazu, Dragoljub Draža Petrović. Šta si mu napisao? Pa, ja sam, kao čovek koji i dalje veruje u Deda Mraza, Deda Mrazu opisao u kakva je Srbija država i gde će doći večeras u ponoć, ako do sad to nije znao. I predložio sam mu da nam u novoj godini ili donese nekog novog lidera opozicije, koji bi možda uneo nadu narodu da može ovde biti promjena, iako to iz ove perspektive nije ne deluje tako, ili da se on sam kandiduje na izborima, pošto očigledno ova godina je dokazala da naši, da većina srpskog naroda koja je na izborima u aprilu glasala za Vučića, to je oko 60%, voli te ljude koji dolaze iz hladnijih krajeva. Vučić je došao iz frižidera, pošto je to bio light motiv njegove kampanje, a Deda Mraz dolazi iz Laponije. I meni se čini da možda bi ta kandidatura Deda Mraza na nekim možda vanrednim izborima predsjedničkim, koji se duše ne pominju, pominju se ovi ostali vanredni, mogao da kod naroda stvori simpatiju prema tim malo hladnijim ljudima, mislim iz hladnijih krajeva, kao što je Deda Mraz i kao što je predsjednik Vučić, koji očigledno na tom frižideru iz koga je izlazio tokom predsjedničke kampanje dobio ozbiljan broj glasova.
Koliko li bi dobio Deda Mraz, to verovatno nikada nećemo saznati, ali u ovom pismu ti mu poručuješ da bi bio Deda Mraz, ne moraš da držiš redovne vanredne konferencije za štampu i u dramskim pauzama tih tradicionalnih manifestacija da duboko uzdišeš uhuhuh, kao što moraš kad si predsednik Vučić, nego moraš da se samo jedan dan u godini pojaviš u čarobnoj noći i podeliš poklone i umesto uhuhuh gromko uzvihneš ho ho ho. Ho ho ho, pa da. Pa da, predsednik Vučić je poznat po tom uhuhuh. Mislim, to su one te dramske čuvene pauze na tim vanrednim redovnim ili redovnim vanrednim konferencijom za štampu, gde uzdiše i to se čuje, dobro je odlučen, pa se to čuje u programu. A Deda Mraz ima samo taj, mislim, napisao sam mu da je lagodno biti Deda Mraz. Mislim, Deda Mraz dođe večeras u ponoć, upadne kroz odžak ili kroz neki drugi otvor na našim kućama i ostaje nam poklon ispod jelke, ali bar zato sam mu predložio da se on kandiduje na izborima i da taj svoj lagodan život posveti opštem dobru, javnom interesu građana Srbije. Dobro, zaključak je negdje da je predsjedniku i dalje teže nego Deda Mrazu. Pa naravno, zato što on mnogo više radi, baš to i kažem, on ima 365 dana danonoćnog rada, uglavnom bez spavanja, dok Deda Mraz ima taj jedan dan, ostalo se sprema za taj jedan dan kada se pojavi onom Coca-Colinom šleperu i podeli nam poklone. Ali on ima nešto što isto vole i političari, Deda Mraza svi vole. Da. Pa ne vole ga baš svi. Znate da je bilo u nekim državama... Ima neko da ne voli? Pa ima u nekim državama da su zabranjivali Deda Mraza. Bilo je tih... A da, znam se, nešto na verski razlozi. Pa, uglavnom, verski razlozi. I Deda Mraz baš nije osoba. Pa, mislim, nema osobe na svetu koju svi vole. To mora da shvati i naš predsjednik, a mora da shvati Deda Mraz. Mislim, ne postoji takva osoba. Recimo, Đoković, koji je opšte obožavan u našoj zemlji, zasluženo, zato što je jedan sportista, također ima ljudi koji ga ne vole iz nekih razloga. Šta on zarađuje, tolike pare, mi navijamo za njega. Znate kako ima raznih obrazloženja. I mislim da je to dobra pouka i za predsjednika. Ni Deda Mraza svi ne vole, pa eto, Deda Mraz se ne svađa s novinarima i ne guši medijske slobode. Poruka je negde, ne moraju svi da vas vole. Lik godine za danas je Ana Đurić Konstrakta. Vidimo se u Glibovcu je naslov ovog teksta. I kaže, na naslovnici pobeda drugačije Srbije i šta ćemo sad? Da, to je negde bio taj moment Evrovizije, i onda onog izbora za pesmu, za koja će pesma i Srbija otići na Euroviziju i to kao pobedila je drugačija Srbija, evo sad se tu nešto, sad je nešto drugačije, nešto se menja. Kako si ti to video? Meni jeste to jedan od događaja koji su obeležili godinu za nam. Pa da, zato što Konstrakta, sem za ljude koji su pratili Zemlju gruva ili su možda ranije čuli za nju, ali to nije bio veliki broj ljudi, je zaista bila neko osveženje. I prosto nije bilo, obično su uvijek na kraju godine, razmišljam ko bi mogao da bude lik godine, pa bude neki političar ili uvijek bude ili Đoković ili tako, ili Vučić, mislim, zavisi kakve medije, ali ovdje nije bilo dileme, mislim, Konstrakta, to čak nismo ni raspravili na kolegiju, ja sam samo rekao jednoj koleginici lik godine Konstrakta. Ti si odlučio, dakle, niste raspravili. Znači, ja sam kao Vučić lupio šakom o sto, zaista kad vratite godinu nazad, nema nekog ko je više štrčao u toj godini u pozitivnom smislu od nje i čini mi se da ona, eto, i večeras će biti, čini mi se, gost kod Kesića i zaista je, mislim, ta njena pesma, ja sam u Danasu, to i šta ćemo sad, mi smo u Danasu imali jedno 20 kolumni gde je naslov bio i šta ćemo sad. I onda se ja posle javljao tim kolumnistima raznim, kao nemojte sad, to je već otrcana fraza jer su svi počeli da koriste to i šta ćemo sad. I umetnica mora biti zdrava i to sad pevaju ljudi na svadbama, imate ono, idu narodnjaci, ali onda ima jedan, mislim, nisam bio na toj svadbi, na takvim svadbama sam čuo, pevaju malo narodnjake, pa malo ide umetnica mora biti zdrava. To je nekako postao hit iz ove što vole folk. Zamenilo igra rock'n'roll cijela Jugoslavija. Pa jes, pa eto. I Konstrakta je onako, mislim, ceo taj njen styling i imidž, da je predsjednica kućnog saveta, da je rekla da će, ako pobedi na Euroviziji, da će se održati u Glibovcu, gde njena, čini mi se, neka... Ima da baba iz Glibovca se pominje u jednoj pesmi. Da, baba iz Glibovca, da. Pa onda, šta je još pričala?
Mislim, svašta nešto što je bilo interesantno i atipično i nešablonski. Nekako je osvojila i one koji ne vole tu vrstu muzike. Ima Konstrakta jednu pesmu u kojoj stihovi kažu, to je pre ove Eurovizije i pre svega toga, kaže, kupit ću žvake da napravim balone, da gledam kako pucaju, ko ljudi pucaju. Jel imaš ti strah od 2023? Ja imam nekako utisak, gledam što ljudi pišu po mrežama, onako strah od te neizvesnosti. Nije specifičan samo za Srbiju, karakterističan je sad u ovom trenutku za ceo svet, ali šta ti, kako se ti osjećaš povodom ove nadolazeće godine? Pa nekako, mi novinari smo teško plašljivi ljudi da se plašimo nekih loših stvari, jer nekako loše stvari, to je nažalost tragedija našeg posla, su one stvari o kojima ćemo mi izveštavati i kojima ćemo se baviti. Naravno da ne volimo da se desi nešto što je tragično, loše ili će nekom doneti nesreću, ali nemam tu vrstu straha i neizvestnosti. Ja mislim da i predsjednik je sinoć rekao, bit će svega i mislim sad zimu u onoj najtežoj zimi u istoriji od 46. koja nije tako strašna. Očigledno kad nas plaše, onda bude mnogo bolje nego što smo se nadali. Mislim, kad nas predsjednik plaši da će biti mnogo gore, bude dobro. Mislim, za sad je dobro. Ne misli Milan Srta Protić tako, evo ga, i on je u danasu istoričar, bivši diplomata, on je pričao o očekivanjima u 2023. a naslov je bolje biti neće, moguće je samo gore. Pa dobro, to on misli na političku situaciju koja je kod nas tradicionalno ista već godinama i ništa se ne menja i ova godina je počela, ako se sećate, to su svi zaboravili onim referendumom u januaru, kada se javila neka nada kod ljudi da kao taj, onda je ne referendum izašao, čini mi se, 30% ljudi, ali je 40% glasalo protiv ustavnih promjena, a 60% za. I to činilo se da se nekako ljudi su se trgli i mislili su da će na taj način da glasaju protiv vladajuće stranke. Na sledećim izborima se pokazalo da nije baš tako i da je situacija ostala ista. Ali ja uvek mislim da može biti bolje ako se ljudi malo osveste i postanu i počnu ozbiljnije da razmišljaju pre svega o budućnosti svojih najbližih i shvate u kakvoj zemlji mi sada živimo. To je, mislim, meni je utisak, mislim, kad bi se ljudi počeli da vraćaju ovu zemlju, što je, imali smo ovaj popis gde smo videli da nas i sve manje, mislim, građana Srbije, i mislim, kada bi ljudi shvatili da njihovi najbliži koji sad žive po Amerikama i Kanadama moraju da se vrate i da hoće da se vrate ako ovde bude bolje i ako oni budu našli neki način da se izbore za svoju budućnost. Ja se sjećam, ja sam 1. maja išao u Manchester da gledam Manchester United, Brentford, nas dvoje novinara, bio i kolega Šovljanski, i onda sam, kad smo presedali iz Beograda, smo leteli za Manchester, ali preko Frankfurta, svoju sestru iz Novog Sada, ne rođenu sestru od Strine, sveo, koja živi u Kanadi, sveo u onom terminalu aerodroma u Frankfurtu. Nismo se vidjeli 4 godine. I to je nekako, ja znam, kad su bili oni protesti preko godinu, onda su se ljudi kao sretnu me tamo, pa kažu, je samo moj sin hoće iz Kanade da vas pozdravi, pa ga uključe preko Vibera. Mnogo ljudi u inostranstvu koji su pobjegli zato što je ovde prosto atmosfera nepodnošljiva i uslovi života. I mislim, kad bi ljudi počeli da se vraćaju, onda i kad bi ovi koji ovde žive razmišljali o tome da će njihova deca da se vrate ako ovde bude makar ambijent u Srbiji, u društvu bolji, da bi drugačije i razmišljali i glasali i odnosili se prema vlasti. Imam ja jedan izuzetak. Moj prijatelj se vratio sa ženom i sa detetom iz Kanade, bio je tamo 20 godina i sad se vratio, otišao je kao klinac i svi ga u društvu gledaju kao neko svetsko čudo i pitaju se da ti čoveče je normalan. Pa on kaže, pa evo da probam, kao hajde da. Nekako ja nikad nisam srcem otišao, ja bih nešto kao ovde da probam da menjam. Pa to je lepo. Mislim, da je takvih ljudi više. Ali svi ti ljudi koji žive negdje u inostranstvu, oni imaju tu jaku nostalgiju, ali i dalje ne vide da je ovde neka budućnost i neka izvestnost da će biti bolje, baš zato što je sve nekako ustrojeno ovako i što gledamo razne čudne likove koji se pojavljaju na našoj političkoj sceni kojima ne bi ostavili da vam čuvaju decu, a čuvaju vam državu.
Kaže, na naslovnici Nove biće teško, ali preživećemo. Ja nisam htjela da završim s ovim što kaže Srđan Protić, nego baš s ovim naslovom. Šta sve građane Srbije očekuje na ekonomskom planu u 2023. godini, to je ono što zapravo izaziva taj strah od ljudi, strah od neizvesnosti. Šta ti kažeš, preživećemo, hoću. Moram, mislim. Moram. Kažu ljudi, preživjeli smo i gore. Pa to jeste... A neki kažu nikad nije bilo gore. Šta ti kažeš? Pa mi smo, posebno mi koji smo već ljudi koji lako ulazimo u ozbiljne godine, svašta ovdje preživjeli, pa mislim ne znamo više šta bi moglo da nas iznenadi. Imali smo za ovih prethodnih 30 godina sve, mislim, sve što može da zadesi jednu državu od ratova, bombardovanja, poplava, pomračenja sunca i ostalih stvari. I šta god da se desi, to neće biti iznenađenje za nas, jedino što mislim, voljeli bi da se desi nešto mnogo lepo i nešto pozitivno što bi bilo drugačije od ovoga što doživljavamo prethodnih 30 godina. Da, da, kažu ljudi, ovo nešto će se sigurno promeniti, ne može ovo ovako do veka. Pa mora uvek negde da kad se nešto naduva i neki balon, ono, kad se pretrano naduva, on mora negde da pukne. Ne znam, ti znaš, ti pišeš horoskop. Pa jeste, ja sam magistar astrologije. Da. E, mnogo ti hvala što si došao evo, na ovog posljednjeg dana u ovoj godini da zajedno prelistamo novine i evo da nam malo ovako ulepšaš jutarnji program. Hvala vama. Draža Petrović je sa nama listao štampu.